Evo početak da se zahvalim na gostoprimstvu Fudbalskom klubu Radničkom i da im poželim sve najbolje u daljem toku prvenstva. Kao drugo, hteo bih da kažem da mi je čast da sedim pored gospodina profesora Đuričića, koga izuzetno cenim, jedan stručnjak koji je toliko dosta dao u edukaciji svih nas trenera i znali smo u startu da će da bude izuzetno teška utakmica, zato što Radnički možda je u nekoj rezultatskoj i bodovnoj krizi, međutim nije ni u kakvoj krizi igre. I znali smo da ako ne budemo probali da igramo, da ćemo da imamo veliki problem. To se pokazalo i sa utakmicom Radničkog protiv Napretka, da jednostavno su dominirali, iz tri šuta primili su tri gola i uopšte nas nije zavralo. I to je bilo negde i moja ta bojazan kako će igrači to da shvate, jer jednostavno i u Novom Sadu da je Radnički odigrao jednu fenomenalnu utakmicu kao i protiv Napretka, jednostavno vidi se ruka gospodina Đuričića i još jednom bih hteo da i da mu se zahvalim na sve što je uradio za sve nas trenere. Sa druge strane, teška jedna utakmica za nas, jednostavno dolazimo i nismo imali puno vremena za pripremu. Pojavili su nam se neki problemi sa povređenim igračima i jednostavno ovaj sastav, rekao sam, koji je izašao, to je danas najbolji sastav. Mislim da su momci opravdali apsolutno poverenje. Drago mi je da pogotovo deca iz naše omladinske škole dobijaju i ja sam taj koji će im sigurno davati šansu i mislim da i oni koriste na najbolji mogući način. Okrećemo se, ali sad ne nekim novim izazovima, sad se okrećemo odmoru, da se dobro odmorimo. Nemamo baš ni pune dve nedelje, već imamo onu tamo sredu utakmicu protiv Borca u kupu. Na napunimo malo baterije, igrači su apsolutno to zaslužili. I jednostavno mislim da smo zasluženo pobedili danas i sigurno zahvalio bi se i našim navijačima koji su došli u velikom broju i modrili, jer stvarno ovi momci to zaslužuju. Još jednom gospodinu Đuričiću, klubu Radničkom iz Niša, želim sve najbolje i rekao sam i pre konferencije za štampu, još jednom ću ponoviti, za mene je jedan od glavnih kandidata za izlazak na evropsku scenu sledeće godine, bez obzira Radnički ima kvalitet, ima potencijal i želim sve najbolje. Još jednom. Pre svega želio bih da se zahvalim Vladi na lepim rečima i na pohvalama. Ja sam i u najavi ove utakmice rekao da igramo s najboljim timom u zemlji, da ih vodi najbolji trener i ostajem pri tome. Ne iz kurtoazije, znači jednostavno oni su to pokazali u Londonu i na prethodnim utakmicama na međunarodnoj sceni da su preozbiljan tim ove godine za Srbiju. Mi smo pokušali nešto sa onim što smo mogli i što smo imali. Primili smo golove, nemam primetbe, neko je povikao nešto dalje, omakak sve čisto, bez ikakve mrlje, jednostavno bili su bolji. Drugo poluvreme, možda malo veći egal utakmice, ali ne zbog toga što smo mi nešto igrali bolje, nego mislim da je Crvena zvezda malo, ajde da kažem, posle umora u Londonu, verovatno malo, ajde, privodila već od poluvremena utakmicu kraju, nisu imali potrebe da jure nešto, već su imali rezultat od 3-0, tako da mislim da mi danas nismo dorasli ovakvom protivniku i ja sam gotovo ubeđen da ovaj tim će da uzme titulu. Ja im od srca želim, svi znaju da ja ne navijam za Crvenu zvezdu, ali želim zato što stvarno izgledaju ozbiljno i ozbiljan su tim.